Redakcija Podrinjskih i ovog decembra bila je organizator akcije prikupljanja rezervi krvi. U prostorija Braševića prvi davaoci stigli su još u jutarnjim satima. Ovo je 10. tako smo konstatovali malo pre, počasni za mene i vrlo sam ponosna što sam deo svega ovoga i smatram da svako od nas treba da odbori ovih par minuta, jer naših par minuta nekome zaista može da spase život. Prvo izdanje Podrinjskih novina štampano je pre 8 godina. Sem medijske misije, ovakve humanitarne, organizuju se dva puta u toku godine. Evo već peti put dajemo dobrovoljno krv, organizovano mi iz Podrinjskih. Pozvali smo naše prijatelje, a povod je uvek naš rođendan. Ovo je naš 8. rođendan po redu i na ovaj način ponovo pokazujemo društvenu odgovornost. O važnosti zaveštanja organa mnogo se govori. Nažalost, još nedovoljan broj transplantacija i broja donora odlaže aktivnost u eurotransplantu. Zato su ovakve akcije od izuzetnog značaja. Sve zalihe krvi prikupljene ovom akcijom namenjene su lečenju pacijenata Šabačke opšte bolnice.